I ovaj, kaže, mi će s tolkom romskom da pričate. Ona opet me izbacio, opet sve isto. Lančić me najpotrgo zlatni. Naočare, one moje crne mi razbio. Sve odabio. Pantalone me, one pokida, one što su pocijepane još više. Užas, cijeli dan, evo ja ne znam gdje sam. Cijeli dan. Sada odmori, sutra spavaj do jedan. Mislim, dok dođeš. Posle mu kao bude žao, posle će sve isto, sve na isto. Sve zašto ja ne objasnim za stolom kako jeste situacija. Ja kažem, čovječe, ja da sam bila zaljubljena, ja bi sve uradila. Bilo mi sprnja, bilo mi zanimljivo na početku, htjela da se sklonim od tebe. To, jesi Marijani prema, Marijana zna kako je bilo, Marijana zna da sam ja uvijek govorila da tebe volim, da mi je stalo do tebe, ali da ne mogu da budem s tobom iz tih i tih razloga. Na kraju mi je rekao, Marijana rekla, ne treba ti niko. Da, rekao sam ti. Sjeća se kroz moj komentar i sviti kako se nervira, kako sad skače komentare. Da. Se sjećaš? Da. I da sam se smijala tamo. Da. Prisloni to na to. Malo će te peckat, ali držat će. Šta sad? Sve. Kako ja komentar? Kako ne miće na ime istine, kako ti je draži stani, ja bih dobio veliko dolilo, stani, ja mi više. Tako, posljedno što pričam. Rekao mene u izolaciji, pegla me za tebe, pitat ću ja nju, a pita je, rekao čovječ. I onda te pita, onda si mu ti ono rekla, znaš, zanijemio to. Razumeš, a ne misle, sad ćeš ti reći nešto drugo. Tako je bilo. Ja kažem, ja da sam tala da se poljubim sa nekim, ja bi se poljubila. Pitao nju je Anđelo, on jeste lep dečko, prijatan, svim ovim devojkama je lepi prijatelj, svaka bi nasanje. Ti si gledala kako se on nervira i uživala se to nervira. Da. I na kraju dopustila sebi neke stvari, opet njemu namjerno da on vidi kako ja ležim, kao kod nekog druga. I onda kad sam vidjela kako izgleda, čao. Da. A nisam mislila da je to tako. Kažem, a ti si to htjela, jel to? Ma nisam, nije da... Ajde, htjela, nije mene niko natjera, ali zna se za... Treba da sam da si mogla on i da se poljubiš. Ja kažem, pa meni da je to toliko stalo, jel ti stvarno misliš da bi tvoj prilazak mene mogao nešto da poremeti, ja sam se ja zaljubila u neko? Da bi ti vratila njima, da znaš da možda uviđaš s Anđelom. Naravno. Jer je Anđela rekao da vodi ka tebi. Ajde, molim te. Pusti. Znam ja, ali ovi ljudi ovdje ne znaju. Rekao, tebi su bitni ovi ljudi ovdje. Znaš šta, zato što on sluša Anđelove prijatelje koji slušaju Anđelovu priču, a ne tvoju. Karijan, nijedan trenutka nisam stala i rekla da sam zaljubljena. To što je ono stupa priča. Čekala sam momena da bilo kako sranje napravi da mogu da ostanem i kažem, ej, nije to više, razumiješ. Nego momak nije imao grešku prema meni dok ono Marko Đidović nije rekao da je rekao ne, bla bla, ako mama kaže, ja tu napravim frku. Nego ni to nije pomoglo, razumiješ. Kažem ja, koja bi budala posle svih ovih sranja što ti radiš, evo, cijepaš, kidaš, seliš me, deložacije vršiš iz izolacije, posle me vraćaš kao vrati se nazad. Koja bi budala da te voli ne znam koliko na ovom svijetu, prešla ti preko ovoga? Apsolutno, da ti ne pričam. To nisi čula. Kod vas je sad nepoverenje i kod tebi i kod njega. I to zbog toga ćete se svađati non stop, sve dok ne izađete odavde. Dok se ne rešite. E, znaš što sam mu rekla još? Što sutra ti izađeš napolje i tvoji ti pravi prijatelji? Pravi prijatelj koga voliš, poštiš i kažeš i kaže ti, e, slušaj, nije to za tebe, ja sam vidio te neke stvari. Pa znači ti bi mene napolju i napušio i ostavio. Da. A razumeš? Šta ti vam kaže? Ne, meni ne može niko da promijeni mišljenje u ono. Kažem, okej. Ova kosa požutila, brate, ne znam da li da stane. Uzmi od šauna i šampon. Preliv ili šampon. Ali moraš da bukvalno minu da držiš i da skidaš, odmah će ti biti ljubičasta. Nekako mi korijen ovaj žut. Nije mi ovaj donji dio koliko... Samo, slušaj, kad budeš to držala, drži minut, dva, bukvalno držiš i ispiraš odmah jer će ti biti kao njemu ljubičasta. Uzela cigareta od tamo. Uzela sam ti. Znači, minut, dva držiš da ti ne bi bila ljubičasta. A šorc? Sve sam ti uzela, Filipe, sve. Život sam ti uzela. Jebem ti familiju. Neću misliti o živci. Moraš držati. Moraš da držiš. Daj da ti ja dam da neklim, da micin staviš. Ne smiješ to da čak...